Trenutno priča Tunjo. Uskanović iz Dobrovoca. Tamo je onaj vadi pivu, a ovaj vam puši cigaru. Ali Šerkić je rekao da rovi nos, ali ne rovi nos. Nemojte li je tu. Njegov je najbolji jerom, da li je i Bersa. Koji smo u Sloveniji trenutno nalazi. Pobjegli zbog pive i jaki. Ovo je skipovat. Sad pričajte vi. Kako fata signal sad to montaža, kako ide. Da. Ovo je Union piva. Rakija je 1904. Da.